Hello ljudi, dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Kako sam samo odjedno ovako spustila zvon od hello ljudi, jer sam potpuno zaboravila koji video snijem i da bi trebalo da budem tiša. Uglavnom, kao što vidite po naslovu, danas ćemo tati ukrasti auto. Inače, moram da zanemarite ovu bubuljicu što mi je došlo na čelu, haos, zapravo nije ni bubuljica nego komarac moja. Uglavnom, danas trenutno se tata sprema za posao. On je dole u kuhinji, trenutno pije kafu i ja sam morala danas da ustanem ranije da bi mogla ovo sve da stignem da uradim. Naravno, moram da vam kažem da mama zna da snijem ovaj video, s njom sam se juče dogovorila za ovako nešto iz razloga da bi mogla da ju pomogne ko da snima samom i da bi uspjela sve da uradim baš onako kako sam zamislila. Tako da moramo da se bacimo u akciju. On ne zna, mislim reći ću mu sada da idem iz kuće, znam svakako da imam moj auto, mislim da ću ići svojim kolima. I mama će reći da ide u prodavnicu kako bi se molila da izađemo pre njega i da onda uzmemo i da ukrademo, odnosno da sakrijemo auto, da ne može da ga pronađe. Ljudi da čekam, vidjet ćete se kako ćemo sakrijemo. Ja sam se osmislila kukolo i da čekam, samo ne znam ništa previše, pričam, ne se plašim da će se popne i da će da čuje. Tata, idi me na sastanak da znaš, žurim baš. Dobro, važi. Kada se vraćaš? Pa ne znam, još uvijek, zavisi koliko bude trajalo. Ljudi, gdje ti je mama? Otišla do prodavnice ili tek treba da ide, nisam sigurna, tako mi je rekla. Mama, otišla do prodavnice? Da. O, čudo, Bože. Ljudi, ponela sam i njegove i moje ključe, čisto da mi provalio da nisam otišla kolima. Odavde treba da izvedimo tiradu sa kojom ćemo da pokrijemo i da sakrijemo cijelu. Evo, ovdje samo moram polako. Jedna mama tamo bukvalno se vidi kao jedan tačkica, čeka me da krenemo u akciju. Ljudi, ovako, zaboravila sam da vam kažem, moram prvo da preparkiram svoj auto, to je jako bitno, zato što će provaliti, mislim, ako je obud ostao tu moj auto, kao zašto je ostao. Tako da idem sada to odmah da uradim, ne mogu da vam snimim, mislim, jer sam sama trenutno u kolima, mama stoji kod njegovog auto, u slučaju da on izađe ili nešto, pa da znamo što se dešava. Idem sada da se preparkiram, pošto sam ovdje baš blizu kuće, pa negdje dalje da stanem. Inače, samo dok ne krenem, evo da vam pokažem mamu ovdje, da vidite, stoji kod kola i čeka. Evo ljudi, da vidite, preparkirala sam se skroz kod neke poljane, baš dalje. Da se ne bi provalilo. Lea, ušli smo tati na kola. Znači, ne znam za moj tata smanjilo šta, ali ovo sedište toliko podignuto, ja sam ovdje, bukvalno u ovo gledam. I tata će tek da se smanji kad vidi da mu nema kola, ima da ga nema. Uvijek da sam ubacila, znači ja se jako plašim kada vozim njegov auto. Samo polako, Lea, molim te, gledaj samo pozadnje. Gledam, levo, ima ovdje kameru. Dosta na auto ceo, ako Boga te molim. Ostaće. Inače će stvarno da nas nema. E, da gasim ja kameru da, kako se zove, ti pomažem. Oko levo desno. Ako je sada znam koliko mogu napred? Imaš senzor. Dosta, imaš senzor. Pa, si vidiš, imaš senzor. A, može da još. Dosta. To su senzori. Samo da ga preparkiramo sad. Ljudi, koliko je ovo stresno. Sad je plan, jesi rekla ljudima, da ga preparkiramo i da ga prekrijemo, da ga ne vidi. Tako je. Znate koliko ovo stresno, mi se bukvalno svesni. Polazimo. Znači, osjećam se kao da je pitanje života ili smrti sada kada vozim njegov auto. Zasjaš kao lopo? Jutros mi je bilo cool, kao bila sam u fazonu. Evo ti govde mesto da stani tu. Cool, kao snimamo video i to sve, ali sada kad sam skapirala ljudi koji je ovo stresno. Inače, zapravo, ljudi misle da je ovo blizu, ali ovo je u stvari pod drvetom, ovdje je drveće. Znači, mislim da ti Bože udari nekog na parkingu, šta bi onda radila? Čuti bre, si naravno pregriz jezik. Ovdje drveće okolo i nema šanse da vidi ovdje kola, pošto je baš skriveno i on ovdje nikad u životu ne bi stao. Kako da znam ako napred mama ima mjesto? Dosta. Ops. Ali kako da znam, ja sam se pozadnje umarila. Vidjet ćemo sve sad ili ciljane. Čekaj, ne. Ima ovdje kamera kad stavim u rekord. Uf, napolju sam ja, mama. Nisi napolju. Jesam, brate. Pa ideš malo. Pa ne znam, kako da znam koliko sam im napolju. Pa dosta, ajde, sad ćemo da vidimo kad izađemo, ajde. Inače, ljudi, parkirali smo se super. Da, malo krivo, ali dobro. Ja pokoj ovo na ilona, ljudi, ovo nije ni korišćeno, on se ovog ni ne seća ni da ima. Pa naravno kad nam stoji tamo u onom delu gdje sve farbe, za zidove, sad počinje to raditi. Čekaj, ovo moram zubima da zvore. Da, majke, gledaj. Možeš bre nokta, no. Sad ćemo da ima. Možeš prstom da ima. Ajde, možda ima nešto u kolima, da uzmi, gdje je ključeve neke, nešto da stavljaš. Da. Vidi, ja se nisam sjetila. Bravo. Inače, nekako ključe nisam gledali za auto. A čak se auto zaključio? Če? Nije, se otvorene su moja vrata, ajde. Uključila sam se kao nikada u životu. E, ovaj, mislim da se auto zaključio, svi li ključ u kolima. Joj, malo mi je teško, malo morat ću mi pomoći, što ćeš moći sve vremena. Ajde, čekaj da ubacim ovaj nailone samo unutra iz ruku. Nije nam se zaključio auto, dobra vest. Ljudi, evo samo da vidite auto kako izgleda, znači u jednoj laganoj šumici, cijel prekriven, odličan, mi sad idemo u auto. Ljudi, Lea sad pokušava da uđe u kola,
Ja ću dođe malo da se zgrijem, a poslije ću da izađem jer moj muž neki pola sata polazi na posao. Tako da ta će da nastupi najveća frka zapravo. Vidimo se. Ljudi, ušla sam u auto, pogledajte, mama. Ljudi, ja sam mnogo debela, ja mogu da se učim ispod ciradila, daj mi telefon, sad ćeš malo onda naiđe. Daj mi telefon da ga snimam, sakriću se iza kola. Izvadi moj mobilni. Evo, čekaj, čekaj da ga nađem. Zvaće me 100% kad izvadimo kola. Znači, prva stvar, ja sam mu kao hitna pomoć. Ljudi, vidimo se. Ljudi, inače napolju je ledeno. Napolju je tako jedna ledara da ovo bukvalno ne može da se opiše rečima. Razmišljala sam da upalim auto, čisto da bi se malo ugrijala, ali sam skapirala možda ipak ne, jer kao ljudi ako vide upaljen auto koji je prikriven da ne bi neko prilazio, mislim i mislio da je neko nenormalan ovdje. Ledera, bukvalno, smrzla sam se, a imam debeli duks i još preko kožnu jaknu, ali definitivno počeo vrijeme za kaput. Ukoliko da čekam da tata naiđe, morat ću samo da smislim kako ćemo to da snimimo sve, zato što je cijel auto prikriven za ovdje. Ljudi, ja idem polako da se prišunjam, ja mu iza kola uplašila sam se neko i naišao pa sam se prepala. Alo, idem tamo polako da se prišunjam iza kola nekih, da stanem i da probam da snimim Srđana kako mu je faca kad vidi da mu nema kola. Ljudi, samo se javljam, ne vidite, malo me čujete. Našla sam dobro mjesto u zasedi, iza nekog auta i neke travuljine. I sad ćemo da vidimo kad moj muž naiđe, čekamo ga. Jer je samo parče kamerice koju on neće primetiti u svom šoku. Ljudi, evo ga. Ljudi, moram ću da pobegnem, on će mi reći malo da je zove. Ja moram da bežim, da mi ne pozvoni telefon. Ljudi, moram brzo da pobegnem. Brzo, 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 on još tamo Blake traži. Juhu. A tu sam. Lea, ja sam, samo da znaš. Lea, drži kameru. Kako je bilo? Jebate, Lea, ko je ovo tajnik? Čekaj, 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 čekaj. Šta je bilo, šta je bilo? Halo, molim. Tvoj auto. Kako da vidim tvoj... Kako da vidim tvoj auto, zašto gledam tvoj auto, ne razumijem, zašto me to pitaš? Što si pored njega, čovječe, nema ga sad, jel? Nisam ni obraćala pažnju, čovječe, na auto. Čekaj, bre, nemam ja... Ovo, kada se ti vraćaš, bre? Pa Srđan, još malo u ideji sam, šta je problem, kako ti nema... Zovem policiju, jebote. Nema, čekaj, polako, čekaj, čekaj, kako ti nema auto? Ne više broj auta, jebote. Čekaj, da nisi slučajno ostavio ga u firmi, da nisi došao peške. Si siguran da si došao kolima? A čekaj, ti znaš broj moga auta? Neka, pojma, nemam tablice. Tablice me pitaš, ne znam. A tablice, da, pa sve mi u kolima, jel. Je, ajde otiđi do firme pa mi javi, idi odmah do firme pešaka, možda se desi da ste da prošeteš. Čak je si normalno, zvaću Bogija da ga pitam da vidim ovaj tamo da mi prošeta po ovaj... Ma Bogi ti bre neće to tražiti, idi ti prošetaj slobodno do firme i zovi onda policiju, to ti je šta, 20 minuta, pola sata, gore dole. Da ne zakasnim ja šta, ako su mi stvarno čapili auto... Neće, ma nećeš zakastiti, nema veze pola, samo zoveš ljude slučajno da ti tamo auto, idi prvo proveri, gde si reka da ti zaboraviš, znaš kad ti ja nešto kažem. Srđane, nisam obratila pažnju na kola uopšte, znači ono, bunovna sam izašla. Koliki auto, jebote. Idi do firme pa me zovi, ajde. Ajde, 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 nemoj se nerviraš, ljubim te. Mama, što ćemo da radimo ako bude zao policiju? Idemo brzo u firmu, brzo skidite radim. Mama, nemoj da si normalna, pa što ćemo da radimo ako bude zao policiju? Neće, prećuti, vidi, sva sam se demontirala. Ajde, brže. On neće pričati da znao na što kod ovoga. Skidaj si radu, skidaj si radu. Neće mi smiješno. Skidaj bre si radu, bre, pa žuri, moramo pre njega u firmu, brzo. Skidi, molim te, požuri stvarno, dotići će do firme pre nas, brate. Al smo ga zakačili, Lea, znaš šta? Skidi, skidi, skidi. Sad u gepet ovo. A znaš kako se otvara gepet? Pa ima na ome, kako se zove. Koriste kola pri upotrebe. Hajde, zatvori. Sezame. Ljudi, stigli smo. Ovdje smo na parkingu, očekajte da vam pokažem ovdje, da, kod firme. I imamo što ćemo sada da radimo. To je inače mjesto gdje se Srđan ovog parkira, uh-huh. Znači to je njegovo parking mjesto. Da. Tako da, ako da ne bude tražio kola, tražit će ih tu, zato što stavili smo mjesto na koje on staje. Sad ćemo da vidimo kad dođe, još uvijek nije došao. Mi zapravo sada želimo da on nađe auto. Telefon. Ali ćemo imamo da pobegnemo, moramo i dobro da se sakrijemo. Mi ćemo sada da izađemo i da se zabodemo negde, a auto će kao ovdje da stoji, kao ništa se nije desilo, nemamo ni pojma, razumeš ništa. Svako je kao otišao svojim putem. Ljudi, ja sam se sakrila iza žbuna i čekajte da vam pokažem, vidite tatu u ovom žutom. I tamo stoji ispred auto, ne mogu njega da fokusiram, ovo je komplikovano.
Ali uglavnom našao je auto, čak da vidimo da će da zove mamu ili šta će da radi. Nadam se samo da ga bar i malo vidite. Kaži. Evo te, stvarno mi je tu auto, čovječe. Ja ti kažem, a ti si... A ti si teo da zoveš policiju. Pa dobro da nisi zvao, si vidio koji bi blam bio, znači blam života. A sad sam slikao tablicu da znam kada mi zatreba koji ti je broj auta. Ti ne znaš, ladno, koji ti je broj auta? Ne znam, da, pomeš ko stvar volim. Ko to pamti? Srđane, ti nisi normalan. Ništa, ajde, super onda. I dokle ostaviš na posao, je li ono klasika do 3? Uf, koliko sam šokiran, ne znam da ću da izdržim do 3,5. Pa dobro, dokle ćeš biti? Pa do 2, od 3. Važi. Ovo me baš potreslo. To ti nisi normalno, šta te briga bre, auto više manje, bitno smo mi živi zdravi. E, ajde, skuvat će ti žena lep ručak. Ja, ideš za mozak da mi daš majke, kako sam dostavio ovdje. Ne brine, te vidiš da je sve... Da sam gostio negdje ispred neke banke, što bude imigrače. E, svašta može da se desi. Važi, ajde, ljubim te, evo ja stižem kući, ćao. Ćao. Nisi je uspela? Da. Ovaj, kako se zove... Ali morali smo da sačekamo sada da ode u firmu i tako dalje, da bi smo se mi vratili. Da, naravno. I kako se zove, idemo mi sad, hoćemo do Mekića? Pa ajde, možemo. Mi ćemo, glavno, plan je da mi njemu opet odvezemo auto, da kad on bude izlazio s posla, da mu nema kola. I to će da bude fora života, ali mi ćemo da budemo u stvari tu negde u blizini, znači oko dva ćemo da se približimo firmi, tad ćemo ići da mu kažemo, jer ako mu tad ne bude kola, znači da će zvanom policiju. Da, ali ne znam da mu bude kola tada kada se bude izlazio iz firme, reći ću. Da, ali mi ćemo budemo u blizini parkirani da ga vidimo kada izlazio. Ali čekaj, samo da pitam, a šta ćemo raditi ako bude prvo pozvao policiju pre nas? Pa neće, skočit ćemo na njega. Mama, zamisli to uradi, brate. Neće, valjda. Jo, Bože, zamisli, onda bi ovo stvarno bio jedan veliki film. Ajmo mi popijem jednu kafu, dobro, molim te, znači, ne znam kako se zove, ljubi ga majke. Ljudi, nismo još krenuli, tato opet zove mamu, čekaj, šta je sad, brate? Halo? Nije jasno. Šta je bilo sad? Nije jasno, nemam i drugih ključeva u firmi. Ma Srđane, sigurno... Ma sigurno si ih negde bre zaturio, isto ko što nisi znao ni da se ostavio kola, ajde naći ćeš, nemoj da se nerviraš, pusti, danas ti nije dan, naći ćeš ključeve, pa niko ti nije uzao ključeve, ostavio auto. Srđane, naći ćeš ih negde, si ih u tom kršu među tim stvarima zaturio, znači naći ćeš ih. Amatorala si bio, eto amatorala. Ti nisam ja amatorala, nego ti. Pa, pošto si ti, onda sam i ja. Ej, ajde, ništa, idi, naći ćeš, radi sad, opušteno, smiri se, popi neku kaficu, levo, desno, smiri se, naći ćeš ključeve. Imaš te rezervne, pa niko ti ne bi ukrao ključeve, kaži. Da. Eto, ajde, nemoj da se nerviraš. Uf, ajde. Ćao! Ljudi, ja ne mogu da verujem da sam ovo skroz... Ovo smo zaboravili na ovoj momenu, on stvarno treba da ima i ključeve u firmi, aaaah! Ali dobro, nismo mogli firmu da obijamo, znači, da. Mogli smo jutro zatrnemo u 6 i da ostavimo ključeve u firmi, ali smo zaboravili. A, ko će da dođe u 6, ako sam morala da usnem ko će toga da se seti? Ja ne mogu da verujem da sam zaboravili potpuno na momenu ključeva, ništa ljudi, ajde idemo. Idemo. I mi malo sada da se odmorimo i da napravimo bolji plan, pošto evo za malo smo sada mogli da sve failujemo, tako da ajde javljamo se posle. Važi. Ne snimamo vas. Kako se bune, vi ne snijem, nije fin onaj čovjek. Hvala. Naručili smo dve inače kapice. Inače ima jednog druga, mnogo dobro. Da, koji nas poznaje, ova neka divlja. Naručili smo, kako se zove, dve male kapice i dva milkshake-a od vanile. To na TikToku kažu kako je vrh ukusno kad se pomeša, sad ćemo Laja da testiramo. Laja ćemo da testiramo. Da, nego gledam upravo koga sam se odvojila da ovdje Laja će morati da izađe iz auta da primi poražbinu. Da izađem iz auta. Šta ti je život? Nadam se samo da ova osoba koja nam bude davala da će biti finija. Inače da nas osjetite pogrešno, ide mi snijemo ljudima faca, ali ne volim nikad je neko u ovom fazonu. Mislim, kao da ću se tebi da nabijem kameru u facu, niko tebe ne snima. Upravo ono, to, možeš video, lepo da kažeš, izvinite, sve okay, ne bih žela da snimam. Glumac, tako da, okej, okay, sve ono. Da, ljudi, malo mi je bilo strašno ovde kod Ivičnjaka ovih da prođem s ovim autom, ali dobro. Prežive smo. Sve se to u životu da preživeti. Jel ja, meni dozvoljeno i ovde da izađem, mama? Gde ovde? Tu. Nije. Sigurno? Nije, sigurno sam. Zašto to sad pitaš kad voziš tatina kola, nikad ne pitaš kad voziš svoja kola, gde ćeš da izađeš? Pa zato što sad mojim kolima kola. Se plašim da pravim prekršaj, s mojim kolima me boli uvijek. Gde ćemo sad? Ajde tamo pravo, na naše mesto da smo jednom sad. Evo ovde, sad, ovde mogu. Možeš. Tu ne ime, neko prolazi. Ajde. Ma molim te, gledaj tu sa desne strane. Javljamo se. Kažu na TikToku šta? Uzmete ovako, uzmete, što su ovo različite kafe ili iste? Ne, to su ovo, su ti dve iste kafe, dvoje vanila milkshake. Nisu iste, zašto druge šoljice? Pa možda nisu imali samo tu taj kartončić. A, sad ćemo da se bunimo, šalim se. Znači, a, uzmemo ovo. Hm?
A morat ćeš možda malo dobro. Neću, ovo je mala kafa, ja oprostujući mi se sve, gdje ovo da stavim? Mama, budeš li prosula po njegovim kolima, znači bit će gore nego kao gdje meni burger ispao, cijela pljeska. Sad oni kažu nasuti ovo u ovo. Već sam počela da brljam, čoveče. Neće me da ovdje izleti. Ma, ja, mama, bude li ti se ovo desilo u njegovom autu, zažavit ćeš. Čak, trebala sam prvo da stavim ovo. Imam dokaz na kafa, pa prvo promešaj to. Promješat ću kad ubacim. Imam dokaz na kamere da sam mu ti uništila auto. E, prvo ćemo jedno da stavimo, da imamo kako će da izgleda. To treba da prvo promežeš, ja ti kažem 7 puta, vidi kako je glupa sam, sad ću sad. Čekaj. Podsjetimo se kako je pljeskavica pala u pomalu. Tako da vidite kako ovdje ima ova rupa. Ljudi, ja mislim da mi ne bi smjeli da isprobavamo u tatinim kolima ove hekove, zato što mi nismo baš stručni u tome. Čekaj, samo da obrišem u slamku, dirala sam prednjim rukama, jebem ti leja sve. Jo, mama, pa jeste, znači, da li je moguće? Dirala sam, a vidi korončina, dirala sam pare i slamku. Mama, samo uzmi da probaš, brate, da li ćemo potrošiti pa... ceo život na ovo? Ne, prvo moram da operem ruke, obrišem ruke. Opereš ruke, samo ti pere ruke u kolima. Imaš ti alkohol ovdje? Imala alkohol ovdje? Pitaš mene da li ja imam alkohol ovdje, ti kao da je ovo moj alkohol. Ne, Ungo je tamo. Da li je realno da ćeš stvarno koristiti alkohol? Pa neću sad, nego samo provjeram ili ima, treba će nam možda toliko dana. Vidite da vam vrati alkohol. Aj sad da provam. I ja taj alkohol ću da piješ. Pa sad nije ti realan ukus kafe u usima, da što imaš alkohol na slamčicima. Pa ne znam što bi vam rekla, nešto mi se više osjeća kafa nego ovaj shake. Stvarno? Majke mi, čekaj da provam. Pa to je nemoguće, dobro si izmešala, zato što ti je dole slamčica, trebalo bi više dosjeti shake nego kafu. Ne znam. Nešto nisam, pila sam i bolje stvari u životu, nije loše. Pa kakav ih je, kod 1 do 10, taj do cjenika? Lažem, sad kad ti izmešalo je vrh. Stvarno? Ali ladno, mnogo. Ladno, ali vi ne svatate. Kao najljepši sladoled. Stvarno? Kad se otopi, kunem ti se. Idem ovo da pijem. Dobro, i ja isto, sorry. Pa, sad ću tebi iznačem. Da li pijem sa kafom ili ti da popiješ... Ti ne svataš koliko je dobro, ne svataš koliko je dobro. Znači, dobro, izmešam. Ajde. Hello, ljudi, javljam vam se od kuće sada. Nakon one kafice u Megu smo došli do kuće. Da se presvučemo, smo se i da uzemo koko, da ne bude sama. I da, ja sam se obukla u deblju jakonu, znači vi ne znate koliko je napolju hladno, sad ću morati zaključam. U svakom slučaju, pune su mi ruke, tako da neću da dužim. Znate kada je tata rekao da završava sa poslom, tako da idemo sada tamo kolima. Parkirat ćemo se na potpuno drugo mesto. Znači, nije na ono na kom su bili da on zatekao auto, nego na potpuno suprotno mesto. Onda ćemo vidjeti koji je dalji plan, kada ćemo da mu kažemo da li nećemo, zavisno toga šta će on uraditi, a mi ćemo njega špionirati, to naravno, da vidimo kada bude izašao sa posla, tako da sada moramo da trčimo da ne bi on izašao prema što mi stignemo. Ljudi, stigli smo na drugi dakle parking i vidjet ćete sada kada budemo izašli iz kola da je potpuno dakle drugo mesto na koje smo stigli. I sada mama i ja se zajedno sa kokicom, gdje je kokica, ćemo morati da odemo do drugog onog mesta da smo jutros dovezli auto, pa da vidimo kako da se sakrijemo. Da vam kažem nešto samo, frka me majke moje, ako nas policija... Ako... Mama, ja sam ti rekla, to je jutro, ti si rekla neće. Ako ne bude zvao policiju, druga varijanta je da će nas pobiti. Mama, kao... ti si rekla neće, ja sam ti 10 puta znači... ponovila šta ako mi dođemo tamo i ne pozove prvo tebe nego pozove policiju. Ovo je reči, samo vam kažem, Lajina su lude ideja, ja sam nula, jedna velika da, majke. Da, zašto nisi bolje isplanirala? Ko sluša ludočki ideje za njene videe. Zašto nisam bolje isplanirala? Zašto sam ti rekla, šta ako mi sad dođemo tamo i on, ne znam, uzme pozove policiju, odmah, šta ćemo da radimo? Skočit ćemo na njega, bacimo telefon. Ma, uopšte nisu stvari za zezanje, mama, kad ima puna ideja. Kad mama ima puna ideja, ajde da vidimo šta ćemo. Idemo, znači sad samo ovaj, znači idemo tamo na ono staro mesto, znači u šumicu se zabodemo. Ajde. Ljudi, mama upravo tamo vadi koliko iz kola, ali samo da vam pokažem da je auto, znači na potpuno drugo mesto, inače smo jedva našli parking jer ovdje prepuno. Jedini problem može da bude što smo poveli Koko, znači ako Koko vidi Srđane... I počne da skače, da laje, šta ćemo da laje? Ne znam šta ćemo da radimo. Samo ti kažem što si rekao, jedini problem, tu daleko nije jedini problem. Dobro, veliki, mnogo veći problem ako pozove policiju. Držat ćemo je da ne gleda kad na tu stranu, dakle on ilazi. Ajde. Kako i neće da ide. Koko, penji se gore. Koko, brzo, nije zato što je gadno što je blatimo. Znači što ona je kao da zna šta treba da radi. Da, je u fazone, neću da budem bezobrazna prema tati. Dođi vam u žbunju. Koko, sad ćemo ti da čutimo. Čekaj. Možeš budeš dobro, Koko. Sad ću ti kažem, moraš, dođi vamo, gledaš u mene i, mi, i moraš da budeš dobro. Ne vidi ona odavde ništa, to je dobro, ni, mnogo je mala, znaš. Dobro, to je isto. A vidi kako pravo gleda, pokušava kao da... Pazi, kao da stvarno nešto čeka. Koko, Koko, ajde ako budeš dobro, dobit ćeš nagradicu kad dođemo u kući, znaš. Evo ga. Tu je.
koliko skrivena kamera, brate. Mama, mama, ćemo da radimo. Mama, zamisli, mama, ko sam koga što zmeo zove, mama? Mama! Šta je bilo? Ja sam ti zvao kad sam naš auto ovde je bio i sad rekao gde mi je bio. Rekao si ispred firme. Šta je sad, u čemu je problem? Evo te slikao sam, ej, imam dokaz da nije bio ovde auto, imam sliku. Slikao sam tablice da ne zaboravim broj. U čemu je problem? Zato što se pa ne. Srđane, ne znam stvarno šta ti kažem. Ja sam ovde kući, Laja spava, pa ne mogu mnogo glasno da pričam. Ali stvarno ne znam šta ti kažem. Ti mene zezaš ili šta? Prenkuješ me? Šta ti sad slikam mesto, isto mesto gde mi bio ovdje. Aj, slikaj mi. Da ti pošljem, ja vam sam ću ti pošljem. Mama, ajde mu kažem. Šta da mu kažem? Da ga još malo preživo. Nije mi ima stvarno, može čovjek poludi stvarno. Možda čovjek poludi. Ja mislim da će nas pobiti. Mama, ja bi odlepila. Ajde, bolje da mu kažem. Da mi sednemo u ta kola i da begamo od kuće. Mama, bolje da mu kažem. Čekaj da mi stigne slika. Šta da radimo sad? Hoćeš da mu doveseš kola ili da mu skočimo iza leđa? Da mu skočimo iza leđa, da mu kažem. Ne mogu. Kaži. Pa videla sam, ništa mi to ne znači kao, mislim, prazno mesto za parking, šta to znači? Mama, ajde mu kažem. Ej, slušaj me, zvoni mi poštar, zovem te za minut, za minut. Čekaj, šta ja te radim? Evo, samo minut, sekundu, znači samo sekundu da ključam vrata, odmah te zovem, sad ću ti kažem. Ajde, ništa ne brini. Ajde, zovem te za minut. Čekaj. Frank! Jel, ja ćeš da nas ubiješ? To je kokina ideja. Isti mi koko. To je kokina ideja. Koko je odala. Ste vi normalni? Ja sam mislio da je gotovo sa mnom. Ja ću da ubijem majke. Ej, vidi, slikao sam kola. Pogledaj, slikao sam zbog tablica ako treba da zovem policiju. A pogledaj sad ovo. Brazno. E, kako sam se prepao... Jel se ne ljutiš na nas? Da ne kažem, ali... Jel, će se raščastiš? Ma... Sada se iženim paket iz Zare, hoće da platiš. Zato što Nikola nisu ukradena, okej. I nešto smo naručili u Ikeji, hoće da nam platiš? Ne znaš, u jednom trenutku sam mislio... A pazi što se mi izmičamo na metu. Da. U jednom trenutku sam mislio da sam... Prso. Sad je srećan što nije poluda, vidite, to može. Ali vidi, da li kao nije skroz kao pri sebi, drži kao koko, ne znaš da ga izgleda što se ukiketio, molim te. Ali da me toliko, zdaj znate. Tu ti je auto, sa vodnikom parkingu. Pa lepo. Ja sam bilo pored nje. Malo smo ga izgrebali tu, levo de. Kad smo išli na kafu, Mek malo je čuknula tamo ovo zid, levi migavac, ali... Neće nas tuži, brate. Neće. Reklamiramo. Jao, kako sam se odsekao, ali dva puta, čovječe, danas, katastrofa. Gde si stavio auto? Sa druge strane, vidjet ću sada. Ljudi, tata od nervoze uzeo da pije brufen od 600, znači sve ga boli. Se imam od 1000 bi popio. Nemoj to ljudima pričaš, si normalno demonetizovaći mi video na YouTube-u, bukvalno. I dalje ti nije dobro. Inače, došli smo kući, znači bio je u prodavnici, prošlo neko vreme, sve. Čovjek se dalje stresira oko to kola. Glava me boli, katastrofa. Ljudi, samo po toga što je YouTube i što on voli što ja snimam za YouTube, me nije ubio, inače... Inače, ne znaš kako bi se provela. Ljudi, samo da vam se javim i da vam odijem ovaj video. Iskreno idem se da malo da odborim nakon ovog napornog dana, s obzirom da smo jutros morali dosta rano da ustanemo kako bismo uspeli sve ovo da uradimo i da napravimo detaljan plan da ovaj prank bude uspešan, a ne fail. Tako da na sreću bio je uspešan. Imali smo iskreno mnogo sreće da nije zvao policiju, onda stvarno ne znamo šta bismo radili. Uglavnom, ljubim vas puno. Odoh sada malo da odmorim i pišite u komentarima koje još vide biste voljeli da gledate. Ukoliko imate neke ideje za prankove, to mi pišete u direkt da niko ne bi video. I to je to. Ljubim vas sve puno i vidimo se. Ćao!